Govorite o Staljingradskoj bitci. Plašim se da će stvarno doći Staljingradska bitka i to brže nego što je bilo ko čekao. I veoma sam zabrinut za ishod te Staljingradske bitke. Po prvi put u istoriji. Mnogo zabrinutiji znajući šta dolazi sa jedne i sa druge strane. Ne sumnjajući u bilo čiju hrabrost, ne sumnjajući u bilo čiju rešenost, bilo čiju odvažnost. Samo se plašim da danas nešto bolje mogu da računam i da vidim. Tako da ostaje, a gde ćemo mi Srbi? A šta ćemo mi sa sobom? I hoćemo li uspeti da sačuvamo i desnu i levu obalu Dunava? Za sebe, za svoj narod, a ne za bilo koga drugog. I to treba da nam bude najvažnija stvar. I da sa tim zavetom i amanetom gledamo u budućnost. Sa akademikom Ekmečićem imao sam čast da dva puta telefonom razgovaram. To je bio čovek neverovatnog mira i izuzetne snage. Ali čovek koji, za razliku od svih nas koji smo u političkoj strasti neretko išli i levo i desno i ispod granica pristojnosti, to je bio čovek koji je savršeno osjećao šta je to što je potrebno srpskoj duši, srpskom srcu, ali uvek kada bi sam osetio da je pomalo preterao, vratio bi se na srpsku glavu i iznosio nepogrešive zaključke. Zato želim samo da kažem, možda će se neko jednog dana setiti, pred nama je verovatno najteži period, teži čak i od onih koje smo imali 90. godina prošlog veka. I na kraju vidjet ćete i sami, bez obzira na sve sumnje, ko će se kako držati, ko će se kako ponašati i ko će sa koliko hrabrosti i odvažnosti u tom procesu učestvovati. Samo sve to, ma kakve odluke da sam doneo i da smo doneli, neće promeniti činjenicu da me je strah veći nego ikada od onoga što se pred Srbijom nalazi. I zato sam srećan što danas prisustujem u ovako velikom i ovako važnom događaju, jer znam, ako ništa, da smo nešto učinili da najveći od nas budu zapamćeni u istoriji i da o njima brinemo, o svom rodu i o svojoj zemlji Srbiji.